Poštovani gledalci, u emisiji Dobar primer predstavljamo vredne, talentovane, kulturne i uglavnom mlađe ljude koji su iz naše sredine ili su značajne momente svog profesionalnog angažmana proveli u Staropazovačkoj opštini. Predstavljamo sugrađane na koje smo ponosni. Danas je sa nama Vukašin Gravac, master inženjer primenjene matematike, kao što se vidi, i kolekcionar vrednih ploča. Pričat ćemo jednom o drugom. Drago mi je što imaš vremena za ovaj razgovor, pošto si sad master završio, to je relativno novo, čestitam. Jeste, hvala. I čujem da su bile sve desetke na master studijama. Jeste, da. Da li je to bilo teško? Pa, onako. Moglo se postići. U odnosu na osnovne studije, da li je master mnogo komplikovaniji? Meni je bio lakši. Imao sam više vremena da se posvetim tome. Dobro, a studirao si kakvu matematiku? Ovo smo rekli da si inženjer primenjene matematike. Znači, na osnovnim studijama sam završio teorijsku matematiku profesorsku, to je bilo na PMF-u u Novom Sadu, a primenjenu matematiku to je na FTN-u, takođe u Novom Sadu. Dobro, a matematiku si zavoleo kao mali, pretpostavljam. Da, još kao jako mali. Mama mi je pričala, imao sam možda dve i po godine i ja sam znao da sabiram do 100, tako neobjašnjivo. Nikako nisam znao da objasnim kako znam, ali sam znao. I jednom smo šetali po kraju, ja i mama, i ona je tako mene ispitivala sabiranje do 100, i ja sam joj rekao, mama, ajde pita me unazad. Pošto nisam znao da postoje oduzimanje, ali sam ja to u glavi nekako mogala da rešim, i ona je mene pitala oduzimanje, ja sam to isto znao, do 100 da oduzimam, i tako je to počelo. Onda kroz osnovnu školu sam takođe, nisam puno učio, sve sam mogao na času, uglavnom da savladam. Tako. Da li si nešto što je neka takmičenja iz matematike? Jesam, tako, to jesam. Je običajeno. Da, u šestom razredu sam postigao dobar rezultat. Ja i takođe iz opštine naše Igor Einprecht, on isto bio odličan đak u osnovnoj školi, nas dvojica smo zajedno išli na takmičenje, bili smo prvi na školskom, pa prvi na opštinskom i bili smo u Inđiji na međuopštinskom. Mislim da to bio poslednji nivo takmičenja za šeste razrede i imali smo dobre bodove i tamo. Sad ne mogu tačno da setim, ali s obzirom težinu zadataka bilo je okej. Okay. Dobro, u srednjoj školi, to je bila koja škola? Bila je ekonomska škola u Staroj Pazovi, smer ekonomski tehničar. Dakle, tu nije baš bila tako teška matematika, ali opet nisam imao problem tu da je savladam. Iako zbog matematike nisi pomislio možda na neku matematičku gimnaziju, neku drugu školu? Ne, krajem osnovne škole prosto izgubio sam neko veliko interesovanje za matematikom i želeo sam se bavim ekonomijom, to mi je bilo jako interesantno. Imao sam nekoliko primera u okolini i porodici koji su bili dobri ekonomisti i meni je to bilo super. I krenuo sam i negde u trećem razredu sam potpuno izgubio motiv za ekonomijom, jer većina predmeta je tražila se uči na pamet, bilo jako puno toga. Klasičnog učenja na pamet, meni to nije odgovaralo i jedino drugo što sam mogao bila je matematika. I vjerojatno si upisao bez problema na fakultetu? Da, na prijemnom. Išao sam na pripreme na PMF. PMF je organizovao, mislim, tada jedini u našoj okolini ovde, besplatne pripreme za fakultet i to sam pohađao svake subote od 10 pa do 2 popodne. Smo išli na Prirodno-matematički fakultet i tamo su... U Novom Sadu? Da, da. Uh-huh. Tamo su profesori i asistenti držali pripreme. Prosto su nas baš učili te oblasti koje će biti na prijemnom. Tako da mi je to baš puno pomoglo da savladam taj neki osnovno što je trebalo da se zna za prijemnje. Dobro, i kako je izgledalo tvoje studiranje? Jesi mnogo učio, radio? Jesam. Bilo je samostalno, mogao si sam. Da, u samostalno neke predmete smo učili zajedno, neki mi dobri drugari sa fakulteta, mada većinu predmeta sam učio sam. Negde već u trećoj godini, krajem trećoj sam počeo malo i da držim časove matematike, malo srednjoškolcima, malo studentima i tako je krenulo. A taj izbor primenjene matematika, to je došlo za master kasnije? To je došlo za master, tako je. Da. Dobro, i kako bi ukratko i jednostavno objasnio šta je to primenjena matematika? Primenjena matematika, pa najlakše rečeno, primenjena matematika je nešto što se koristi za rešavanje nekih konkretnih matematičkih problema. Znači, mi smo na osnovnim studijama radili razne predmete iz matematike, ali uopšte nismo postavljali pitanje zašto se ovo koristi, gde se ovo koristi, za čega je važno. Dok na primenjenoj matematici se isključivo sve to što se već zna iz matematike na neki način primenjuje. Evo, na primer, analiza matematička, realna analiza. Jedna od osnovnih stvari u analizi je ispitivanje funkcija. I mi smo to radili na osnovnim studijama i prosto naučili smo ispitivanje funkcije i to je to.
Međutim, evo recimo u ekonomiji, ekonomisti svakodnevno koriste funkcije za prikazivanje nekih grafika, rast, opadanje novca, ali to nama niko nije rekao na osnovnim studijama, pošto to nije važno za teorijsku matematiku. Znači, samo je važno da se zna matematika, a za primjenu je treba i znati gde se koristi. Dobro, i sad sa tim znanjima koje imaš i sa mastera, kako ti se čini, gde bi ti voleo u stvari da primeniš to svoje znanje? Mene najviše interesuje programiranje. Ja želim da se opredelim skroz ka programiranju i ka toj vrsti matematike, pošto u programiranju se inače jako puno koristi matematika, algoritmi itd. I mislim da tu mogu lepo da napredujem. Dobro, s ovim znanjem što sada imaš, ne treba ti još nešto ili... Upisao sam jedan kurs, još dodatni, čisto onako da steknem još neke osnove kako bih lakše mogao da dobijem posao. Sad uskoro planiram da krenem da tražim posao i tako. Pa da, u stvari, usavršavanje ti će biti deo, mislim, tvog posla stalno. Uvek, da, to je inače nauka koja nikada ne spava. Uvek napreduje i svakog trenutka. Mislim, programiranje generalno. U toku studija si imao prilike da se susretneš i sa pedagoškim predmetima. Da. I nisi od toga bežao, mislim? Nisam, meni je to bilo super, jednom reči. Imali smo nekoliko predmeta, imali smo i praksu u školama. I onda sam ja organizovao da se vratim u Staru Pazovu. Držao sam časove i u osnovnoj školi u kojoj sam išao, znači kod moje nastavnice koja mi je predavala. Pinki škola i nastavnice? Pinki škola, nastavnica Neda Ušebrka. Mnogo dobra nastavnica. I u srednjoj školi profesor Vlada Marinko, kod njega sam isto takođe se vratio i držao časove deci u srednjoj školi. I slušali su te? Jesu. Osnovci malo više, srednjoškolci malo manje, ali opet samo ih je treba redovno podsjećati da treba da slušaju. Dobro. Osnovci su se malo više plašili, pa su slušali dosta i bili su jako aktivni, hoće da rešavaju zadatke i tako. A iskustvo sa davanjem časova u toku studije i uopšte, verovatno i sada to radiš ako te neko zamoli. Da, i sada radim, da. I možda i nekim drugarima si nešto objašnjavao, nekim kolegama koje trebalo. Pa uvek mi jednim drugima smo pomagali. Kada se uče neki predmet, ja nešto savladam, oni nešto ne, oni nešto da, ja nešto ne. I tako jednim drugima pomažemo i naučimo. Jednim drugima pomažemo. A časovi ovako studentima, to je ko se javi. Krenulo je preko preporuke prosto. Jedan moj profesor koji mi je držao inače linearnu algebru na osnovnim studijama, on me je preporučio kod jednog đaka da ga pripremam za prijemni da upiše mašinstvo, onda ga on preporučio drugom đaku, pa taj đak trećem i to je tako krenulo jako daleko. Sada si u Novom Sadu i da li, mislim, to ti je neko opredeljenje da budeš u Novom Sadu, da li ti se tamo dopada, da li tamo radio živa? Da. Zavisi gde me odvede put, nisam ja vezan teritorijalno baš za Novi Sad, ali meni je tamo za sada dobro. Pa kako bude posao išao, vidjet ćemo. Osim što se u Staru Pazovu vraćaš, dobro, i zbog roditelja, zbog drugova i tako dalje, iz osnovne i srednje škole, pretpostavljam, ali tu je velika kolekcija ploča. Jeste. I ovo je mesto gde ti slušaš i ploče i trake i to je vrlo interesantno za tvoje godište, ti imaš samo 26 godina i pretpostavljam da si među kolekcionarima ploča jedan od najmlađih, ako ne najmlađi. Uglavnom, u krugu kojem se ja krećem, ja sam najmlađi, međutim, znam još nekoliko kolekcionara koji su mlađi i od mene. Znači, ima ih. Nisam najmlađi, ali u krugu kojem se ja krećem, ja sam najmlađi i to je jako interesantno. Imam veliko poštovanje od tih starijih ljudi, njima je to interesantno i to je jedno jako, jako lepo društvo. Da počnemo od ovoga što slušamo. Slušamo funky po tvom izboru. Da, trenutno svira Funkadelic grupa, album Uncle Jam Wants You. Ovo im je po meni jedan od boljih albuma iz 79. godine, znači ovo je čist primer funk muzike. Taj takozvani P-funk, odnosno nešto što je George Clinton izmislio, on je inače frontman ove grupe. I to je posebna vrsta funk muzike koju samo on proizvodi i zato je tako jako posebna i interesantna. A nije izmislio James Brown funk? Pa među prvima jeste. George Clinton je izmislio posebnu vrstu funk muzike, a James Brown može da se smatra kraljem funk muzike. A zašto baš funk? Mislim, šta ti tu ritam ti se sviđa predpostavljeno? Mnogo su mi lepi ti ritmovi. Dok sam bio u srednjoj školi, slušao sam samo rock muziku. Skoro pa isključivo, ne baš, ali skoro. I tu je gitara preovlađivala. Ja sam uvek bas smatrao nebitnom stvari u muzici. Mislim, ne baš skroz nebitnom, ali... Međutim, kada sam poslušao funk muziku prvi put, onda sam shvatio poentu basa u pesmi, koliko to u stvari lepo zvuči. I tako, malo po malo, krenuo sam da se interesujem i sad skupljam već duže vreme, uglavnom samo funk ploče. Ove druge sam manje više nabavio sve što mi treba.
Da, ova kolekcija nije mala, ali koliko ja znam, bila i veća. Jeste. Pre jedno dve godine imao sam jedno 2500 ploča sigurno ovde u sobi, to je bilo svuda unokolo, ovde po sobi kao u nekom magacinu. I tu je bilo jako puno ploča koje mene uopšte ne interesuju. Raznih žanrova, i skupe, i jeftine, i bitne, i nebitne, sve redom. I onda sam odlučio svega toga da se rešim i da napravim sebi prosto ono što ja želim, da samo to skupljam jer nisu mi trebale sve te ploče. I onda sam krenuo da ih prodajem na Limundu, na aukcijama, to je išlo solidno. I nekim prijateljima sam poklanjao ploče i tako sam se rešio svega što mi ne treba. Ovo su sada samo ploče koje se vrte na gramofonu. A odakle ti je uopšte interesovanje za taj zvuk sa vinila? To nije tako uobičajeno i potisnulo ga je ovo što je praktičnije. Da, vinil je propao zbog CD-a koji je jako praktičan, tako je, to je tačno, da. Moj tata je kao mlad skupljao ploče, imao je neku kolekciju, on je uglavnom slušao samo stranu muziku, on je najviše volao da sluša disco muziku i rock, recimo Beatlesi, Bob Dylan, Pink Floyd i tako, ta vrsta rock muzike i u pop muzika, recimo Michael Jackson, razne grupe te vrste pop muzike. I od njega sam tu kolekciju naslijedio, to je bilo nekih 50-ak ploča što su ostale u životu, koje nisu bile uništene, previše isušane i tako dalje. I to je stajalo pod ključem donekle, dok sam ja bio mali nije mi dao da ih diram. I posle, kad sam ja imao nekih 15 godina, ja sam polako počeo da se interesujem za to i on mi je dao. Imao je jedan gramofon svoj tadašnji, ono gramofon, kasetofon, radio u jednom i zvučnici odvojeno. Dobro, muzički stup se to zvao. Muzički stup, da, to. I to je tada meni bilo interesantno, ja sam tako počeo da slušam i eto, tako je krenulo. Da li imaš nešto od tih ploča ovde sada? Tatinih. Da? Imam, da. Pa evo, recimo Michael Jackson. Recimo Thriller Michael Jackson, da, to je tatina jedna od omiljenih ploča, tu je pesma Billie Jean, druga na B strani. Najviše slušana inače na ovoj ploči. Ima raznih, evo ovde su Beatlesi, Sgt. Pepper's, evo ga. Ova, to je tatina ploča, Sgt. Pepper's Beatlesi, evo ovo jako lepo. Da. Album, to je isto tatina ploča i sad raznih, tu ima ih, ne vadim sve. Da, koje su ti najstarije? Najstarije, pa evo recimo Bob Dylan ovde dole, to je ploča iz 66. i 67. godine, to su njegovi hitovi do tada nastali. Evo Procol Harum, to je isto iz 67. i 68. godine. Original izdanje? Original američka ploča, da. Imam tu, sada ne vadim, i Moody Blues, Days of Future Past i dosta od Pink Floyda, one prve ploče Metal i Dark Side of the Moon, najpoznatija ploča Pink Floyda naravno. Inače, jugoslovensko izdanje, mnogi tvrde da svira najbolje na svetu. Da? Imam, jedan moj prijatelj ima prijatelja koji je veliki zaljubljenik u Pink Floyd muziku i ima, ja ne znam, možda 40-50 različitih izdanja Dark Side of the Moon albuma i on ih je sve preslušao jako precizno i tvrdi da je Kvadrofonija Jugotonova najbolje što je ikad izašlo od Pink Floyda. Da, imaš neka raritetna izdanja naša? Ima. Evo, na primjer, ova ploča Daleka obala, to je jako skupa ploča u svetu kolekcionara. Ona je iz 90. godine, nastala u periodu kada je već vinil skoro potisnut na našim prostorima i dostiže cene na internetu do 100 evra, ako je u dobrom stanju. A ovo moje, barem ploča u dobrom stanju, omot je onako solidan, a ploča jeste. A evo, imamo ovde i Deca loših muzičara, to je isto dosta skupa ploča kod nas. Zato što je retka i isto izdata tako nešto? Isto u jako malom tiražu, da, to je onaj neka privatna kuća Take It or Leave It Records, to je mislim iz Beograda, iz Korovska kuća, i oni su štampali ne mnogo ploča. Znam da su štampali, na primjer, od Devarno benda, onu ploču Geneza, DLM, ne mogu se sjetim, još par ploča, ali uglavnom nema ih puno. I prilično su retke i u svetu kolekcionara recimo cenjene. Dobro, a kako si nabavio prvu ploču za svoju kolekciju, osim tih tatinih što si nasledio, dobro? Prvu ploču sam kupio u Beogradu. To je bio prvi album od Beatlesa. To je meni bilo tada vrhunac onoga što sam ja do tada čuo. Nabavili smo ADSL internet u tom vremenu, to je tada krenulo da bude popularno. I ja sam skinuo diskografiju Beatlesa, preslušao sam taj album Please Please Me, evo, izvedit ću ga da vidite. I to sam kupio u Beogradu.
tada za 500 dinara. On je tada koštao u Beogradu 500 dinara, ovo je Jugotonovo izdanje. Mislim da je 78. 9. godine izašla ploča, originalno je 63. ali kod nas je bilo reizdanje. I to je meni prva ploča koju sam kupio u Beogradu. Posle toga je, u istoj tude prodavnici sam kupio još par ploča od Pink Floyda, neke ploče, od Eric Clapton, njegov band Derek i Dominus, tamo gde je pesma Layla. Tu ploču sam takođe kupio tamo i tako. Znači, nabavljaš ih i sad preko interneta, pretpostavljam, i imate i neku berzu, neku razmenu. Jeste, u to na vreme, na početku, kupovao sam samo u tim prodavnicama, nije toliko na internetu bilo popularno, bar ja nisam znao da je bilo popularno, a već poslednjih 7-8 godina nabavljam isključivo preko interneta i na berzama koje se organizuju svakog meseca. U velikim gradovima Srbije, ima u Nišu, ima u Kruševcu, ima u Novom Sadu i u Beogradu i možda još negde, nisam siguran. Ja idem najviše u Novi Sad. Ponekad odim u Beograd, kad imam vremena da odvojim, da odim ceo dan tamo prošetam. Vidim, ovde imaš i magnetofon. Da, to mi je poslednja sprava u kolekciji. Dobro. I zvuk sa trake na magnetofon je najbolji zvuk. Jeste, definitivno. Definitivno, zvuk sa trake, pogotovo ako neko ima originalnu traku koju je neka diskografska kuća štampala. Naprimer, jedna moja rođaka iz Amerike će doći sada na leto i ja sam joj rekao da mi kupi jednu originalnu traku od Johana Sebastiana Baha. Originalna traka izdata, ne znam, 67. 8. godine i mislim da će taj zvuk da nadmaši sve što sam čuo u životu. Barem se nadam, jer sve ove trake su prazne pa sam ih ja snimao. Da, kako, snimao si sa kog nosača? Na... Sa CD-a. Ne volim da slušam CD-ove, previše mi je to nekako ušminkano. I onda sam odlučio da nabavim magnetofon i da s toga skidam na trake. Što na kasetofon, što na magnetofon. Dobro, ali osim od nosača zvuka, zvuk zavisi od ovih... Kvaliteta sprava. Da, kvaliteta sprava, jel da? I ti imaš šta koristiš, šta preporučuješ, na primjer, da mi je nešto preskupo. Pa evo, gramofon je Technicsov, to je japanska firma. Technics je jedna jako, jako popularna japanska firma. Možda i oni su prodali, ja mislim, više gramofona nego sve ostale fabrike zajedno. Prosto su, jednostavni su za rukovanje, ne kvare se, prosto nemaju ni jednu manu. I to je meni bilo prvo kad sam odlučio da kupim, da bude nešto što će da radi, što ne moram da o tome ja mislim. To radi jako lepo. Evo, pojačalo je takođe japansko, Akai, i kasetofon isto Akai, isto japanski, naravno, a magnetofon isto Akai, isto japanski. I zvučici su? Zvučici su nemačkoj proizvodnje, Grundingovi. U svetu kolekcionara nisu puno skupi i to je meni odredilo. Jedan moj prijatelj iz Novog Sada je veliki kolekcionar svih mogućih sprava i svega i on mi je pomogao da nađem zvučnike koji će mi zadovoljavati potreba da ne bude previše skupo. Tako da ovi nemački zvučnici jako lepo rade, što možete i da čujete. Da, odličan je zvuk i interesantno je da, mislim, ti preferiraš vinil i trake u odnosu na ovo moderno. Da, pa lepši je zvuk. Ja sam svakome od svojih prijatelja ko nije verovao, prosto su mi govorili zašto to skuplja, šta ćete to u životu. Ja sam samo rekao, dođite kod mene na kafu, pustit ćemo, pa evo uporedit ćemo. Pustite na YouTube-u istu pesmu, ja ću je pustiti na gramofonu i recite mi šta je bolje. I svako ko je došao je bio potpuno raspamećen. Dobro, a sad ima moderni gramofon u prodaji? Ima. Ima, ja ih ne bih preporučio. Ima dobrih, naravno, ali oni su jako skupi. Evo, Technics je izbacio najpopularniji gramofon, možda i u istoriji sveta popularni, 1210 Technics, to je možda i najprodavaniji ikad gramofon. I oni imaju ono MK1, MK2, A3 i tako dalje. Moje MK2, ali 1700 Technicsov, a 1210 i 1200, on je najpopularniji. I Technics ga je izbacio pre nekoliko godina i to je bilo jako skupo. 2-3 hiljade eura možda. Ti imaš i zanimljivih singlica, možemo da čujemo nešto sad od toga. Da. Jesi imao prilike da čuješ, da li uopšte voliš da ideš na koncerte, mislim, osim što slušaš da, ploče sam, i tako to? Da, išao sam dosta na koncert, jesam. Jesi bio što? Možda na koncertu Smaka? Ne, da li si stigao? Da, najkrivlje što nisam uspeo. Imao sam obaveze na fakultetu. Da, oni su se nešto skupljali kasnije, ali to ne znam da li to više bio. Tamo je posluma Boris i to više nije to. Da, to, da. Smak više nikad neće biti ono što je bio s njim. Kako ovaj, tvoje društvo pokazuje interesovanje, mislim,
da, vole da dođe kod slušate. Mene. Da, vole jako puno da dođe kod mene. Ja sam svaki rođendan, od kad sam krenuo na fakultet do danas, možda jedan rođendan nisam organizovao u Pazovi. Sve drugo je bilo ovde i tu onda dođu drugari, mi se družimo, slušamo muziku. Mnogi vole da dođu ovako, prosto da svrate kod mene i da slušamo muziku i tako. Razni drugari slušaju različite muzike, svako voli nešto svoje da posluša kad dođe. Jedan moj drugar voli jako puno klasičnu muziku i onda je došao i slušao je Baha kod mene i raspametio se. Da, imaš i klasike, da. Da, pustio sam u Brandenburške koncerte od Baha, na 4 koncerta, on je bio potpuno raspamećen time. Dobro, bio si u Americi. Da. Ovog leta, odnosno prošlog leta, prošlo. Koliko je on 3 meseca kako pa, obično do skoro studenti? Skoro pet, da, od početka juna do skoro kraja oktobra. I kakvi su tvoji utisci? Odlično, bilo mi jako lepo tamo, upoznao sam. Išao si s namerom da vidiš Ameriku? Išao sam s namerom da vidim Ameriku, imao sam priliku da odvojim vreme, pored mastera imao sam više vremena i prijavio sam se u toj agenciji za work and travel, taj popularni što studenti idu. I dobio sam vizu i bilo mi jako lepo tamo. Moj cilj je bio da upoznam malo različite kulture i to sam i uspeo. Družio sam se sa ljudima iz svih krajeva sveta. Baš i iz Južne Amerike, iz Severne Amerike, iz Kanade, iz Afrike, iz Azije, iz Australije, svih živih je bilo sa svih krajeva sveta. Da li si našao nekog sličnog interesovanja, mislim, ploča? Ne. Ne. Dobro, a ti si svakako našao neku ploču i donio iz da, Amerike? Da, puno, puno. Ovo malo pre što smo slušali, Funkadelika, to je donato iz Amerike i još puno, puno ploča sam tamo kupio. Najviše funk i hip-hop. West Coast hip-hop, to u Evropi se slabo prodaje, nema baš puno u ponudi. I prosto sam, a poštarina iz Amerike jako skupa ako se poručuje u Srbiju. I onda mi je bilo prosto najlakše da tamo kupim i da donesem jednostavno. Nije bilo problema na carini. Pretpostavljam da tvoje interesovanje za ploče neće jenjavati. Mislim da će te to uvijek interesovati, ali ja ćeš praviti neku selekciju i nećeš možda previše širiti ovu fonoteku. Širit ću, znate kako, stalno nešto novo otkrivam. Ovo, ja nisam otkrio svu muziku sveta. Uvijek nešto novo saznam, uvijek nešto novo vidim, čujem. Zato poslednje što sam počeo da slušam bila je funk muzika, to je zaista poslednje što sam počeo. Dobro, kad je to poslednje bilo, pre koliko godina? Pa, pre jedno 3 godine recimo, da Dobro. Sam aktivnije počeo da slušam, ali više dok učim u stanu pustim na slušalice, čisto da što više saznam o toj muzici, šta svima da se čuje. I onda sam tako stvorio neku svoju listu želja šta bih volao da imam i sad to polako popunjavam. Ta faza te još uvek drži, znači? Da, evo poslednje dve što sam kupio bile su od James Browna, 2 albuma iz 74. Reality i Hell. Evo, mislim da sam ih ovde izdvojio. Dobro. Da, evo ih. To su ove dve ploče. Ovu sam kupio ja sebi, a ovo mi je moj cimer, prijatelj, poklonio za završen master. Dobro. To mi je sad dve jedine od James Browna koje imam. Prilično su skupe kod nas. Dosta. Skupio se u svetu, ali i kod nas. To je hobi koji je baš interesantan i lep. Jeste. I možeš time da se baviš koliko god hoćeš. Da, mislim, uvek. Da. Samo treba imati granice u svemu. Dobro. A kako misliš profesionalno da se orijentišeš dalje? Šta bi voleo u stvari da radiš u životu? Ja bih voleo da se bavim programiranjem. To mi je da, to si glavna stvar. To bih želao da radim, a ploče će uvek biti tu onako sa strane najvažniji sporedni biznis. Da li imaš nešto konkretno u vidu? Mislim, da li već sad imaš neke ponuda? Ne, sada trenutno pohađam još jedan kurs iz programiranja. Želim još malo da usavršim neke sitnice i onda planiram da se prijavim za neku firmu u Novom Sadu, vidjet ću koja mi najviše bude odgovarala. Dobro, a nešto o privatnom životu, da li bi rekao kako si organizovan u Novom Sadu, si uglavnom mnogo da, više nego Sadu, stare faze? Da, u Novom Sadu sam većinom vremena, živim sa devojkom u Novom Sadu. Nedavno smo počeli da živimo zajedno, a pre toga sam bio sa svojim cimerom od početka studija, eto do pre nekoliko meseci. I ona je takođe profesor matematike. Koleginica. Koleginica, da. Da. Dobro. I šta bi sad, pošto si jedan od naših primernih sugrađana, kako sam u najavi rekla, stvarno ponosimo se vama, kako bi, da li bi nešto savjetovao i šta bi rekao nekom ko nas gleda, mlađi od tebe, odlučuje recimo šta će da studira, na koji način da ono što voli, na primjer, najbolje savlada
i kako da se odnosi prema svom poslu, obavezama, hobijima i tako dalje, neki tvoj savjet. Pa možda najbolji savjet je da uvek radi ono što voli. Da uvek sluša sebe, da ne sluša druge, da nisu važni, niko okolo nije važan, važno je šta ta osoba želi. Ja kada sam upisivao matematiku, moja mama je znala da ja iz srednje škole ekonomske nemam neko znanje veliko za fakultet matematički i ona je meni rekla, šta ćeš ti ako slučajno ne prođeš prijemni? Ja sam rekao, ja ću čekati godinu dana i upisat ću sledeće godine. Jer sam zaista to želeo da upišem i nije me niko primorao na to i mislim da je to osnovna stvar.